na teritoriji Srbije, ali najlepši gradac je ovaj naš ovde na izvoru Vape. Jel jeste? Ovde na 1000 metara nadmorske visine se nalazimo. Uh-huh. Tu se nalazi izvor Vape koji daje 1000 litara vode u sekundi, čiste pijeće vode. Selo ima, malo što mi rekao ste, 40-ak kuća, koliko duša, koliko živućih kuća? Pa ima nekoliko i zatvorenih, ali ja mislim 40 da ima ovaj domaćinstava koje ne puši odžak. Rečica Vape nastaje spletom nekih potoka i rečice, ona meandrira. Ona se uliva u Uvačko, odnosno Sjeničko jezero. I Uvac takođe meandrira, on to, Uvac ugledao na rečicu Vape, je li tako? Da. Da, pa takav je teren, konfiguracija terena sa puno dolina, uvala, to kaže ravnica i onda voda, kaže budi kao voda, ona traži te najprohodnije puteve i tako ide svojim tokom. Mi smo se ovde bavili ribarstvom i ribolovom od vajkada, znači kad je to priroda sama uređivala kako je ona znala, ove reke su bile pune riba, tako da verovali ne da su one sve hranile ovaj narod, jer ovde pravoslavni narod pa ima dosta posta, pa uz poste su se koristile ribe, imala je i način, ta tehnologija kako da se sačuva riba, kako da dugo traje. I onda 80-ih godina je kombinat Pešter izvršio eksproprijaciju naše zemlje, livada, vodenica, svega. Napravio je jedan pastrnski ribnjak i nas jednu desetak je tu radilo, živjeli smo tu. Onda je, kad je krenulo propast, jer sve ima svoje vreme i propast i vreme napretka. Da. Dugo je to bilo zapušteno, dugo je bilo onako ruinirano, dugo propalo. Čekalo nekog vuka. Onda sam ja jedno dve godine s jednim prijateljem to ortački držao i u zakup, a onda smo privatizovali i kupili kada je to bilo prilika. I ima to, koliko ima tome godina, znači sada već koliko se bavite vi ozbiljno ribarstvom i istočno? Pa ja sam 40 godina u ribarstvu, to kažu, to u kombinatu, što ovde, ali aktivno. A vi ste bili radili da. U kombinatu. Recite mi smo uvek, kada se pomene Sjenica, pomisli se na sneg, pomisli se na taj sjenički sir, na ovce, stado ovaca i goveda, a vi, vidjet ćemo, posle imate dve krave, a ovce gde su vam? Sa 6 godina ste postali ovčar, niste se valjda odrekli ovaca? Pa, do skoro je bilo i ovaca i na mojoj Facebook stranici vidi se da sam imao i ovaca i koza i svega smo. Sad držimo nekoliko konja, konji nam uređuju taj prostor, oko ribnjaka, tu su oko trava malo barna i konji to uživaju da, u tom prostoru. A ovce su zahtevne, traže čobanina, a ja hoću na sabor i nema koliko do ovaca. Pa vi ste sad više na festivalima i saborima kao zdravičari. Koje vam je sad primarno zanimanje? Pa ja sa ponosom uvek kažem da sam seljak, onaj srpski seljak, domaćin pravi, onaj, ono, to sa zadovoljstvom kažem i sa punih usta. Kako vi prezimljujete, ili malo s pomoć rakije prezimljujete ovu zimu, može li rakija da ugreje? Pa, na ove hladnoći. Prvo nas greje ljubav, a onda sve drugo. E pa dobro, da kažemo... Onda i bez rakije, dobra rakija, pa dobra pršuta, pa tako sve to nam redom. Daje energiju. Vi se bavite ugostiteljstvom, pričat ćemo koliko godina unazad da ste se odlučili. Imate jedan divan restoran Izvor, koji je velika atrakcija, pogotovo ove, kako ih zovete, sujenice? Da, one su na jazu ovde. Na jazu. Na ovom kanalu, kažem da je kanal turska riječ, a jaz je srpska. Znači, zato, i to je vodenički jaz bio, znači, tu su bile naše vodenice. Tu je, imaju ostaci šljake i arheolozi kazuju da je ovde bila kovnica novca, da se ovde kovnica sablji, hanđara, da se je dovozila ruda sa Kopaonika i sa Golije. Sa Srebrne planine, pa tu je Golija. Koliko vam je daleko Golija? Pa nema tu 20 km možda do tog
rudnika. Ima li gostio sad po ovoj zimi? Pa ima, ima uvek. Ovo, ipak je i ovo izazov za goste. Ljudi upale džipove i ono puši snijeg, ono ide. Dobro, idemo oni kod Vuka, kod vas dođu na pastrnku. Na pastrnku idemo da zapevamo malo uz gusle, da nazdravimo, da popijemo. Ajde, živjeli. Odlično, rakija, ja sam već probala. I dobro ste vi došli nama bolje ovde, pa eto da ste zdravo, da pravite te lepe emisije, pa dobro je da ste se setili i seljaka, domaćina srpskog. Za vas kažu da ste jedan od najpopularnijih ljudi u ovom kraju, pa širom Srbije pronosite. Koliko možete zdravičara u Srbiji jeste saznali, koliko vas je malo i guslara? Pa guslara ima mnogo više nego zdravičara. Mada ima i zdravičara, nego neće da se eksponiraju i tako. Gde tri čoveka budu, znači, a sabor se smatra da je, kad se sastave tri čoveka, to je sabor. I na svakom... Tri čoveka su sabor. Da, to je sabor. Ja ne videh lepšeg mesta da se žive reči zbore od staroga grada Graca ispod Svete Srpske gore. Da nazdravim domaćinu što nas sabra danas ovde, da plivamo za krst časni i uzmemo svete vode. Nek je srećno ovo mesto, a vi, rode, da ste zdravi, kao ovo jarko sunce koje sija na Moravi. I na svakom tom saboru se zamolimo Bogu i nazdravimo. To je, znači, taj zdravicar. On, mi ovde nemamo ovaj sveštenika da se moli Bogu za nas, pa se molimo mi. Daj nam Bože zdravlja, daj nam, što kaže, sloge, ljubavi, svega, mira. Te zdravice vaše izlaze iz srca, iz vašeg uma, teku kao ovaj voda na izvoru u vape. Pa, to je dar od Boga, tu ja ne bih imao šta da dodam. Naiđe, tako, inspiracija. Dok... Pustolo babske izmaglice dolazi iz Sjenice. Da, to ja to krenem na sabore. Tako se predstavljate. Da. E, dobro, idemo sad malo da obiđemo vaše gazdinstvo i ovu lepotu, stvarno ovo carstvo biline i sjeničkog sira. Da. Pravite, ste pravili sir? Da, da, pa zato i držimo tu malo neku kravu i da imali sira i kajmaka za svoje goste i da imamo mleka za kuću i tako. Ja na tradicionalni način sakupljam seno, znači sa vilama i sa grabuljama, jer nema mnogo stoke, pa ovo je izuzetno kvalitetno sijeno. Vidite ovo što kažu, ne jede ovde travu, ne jede sijeno, nego čajeve. Ima svega, ima ove bele deteline, da. Ove, ovaj, ima trava, plave, ima od mrtvoga pravi živ. Da, svega. I ja ovo ponesem i na ovim zimskim danima. Hranim ove moje kravice. To je jedna mala mama koja je pre neki dan na temperaturu minus 30 rodila jednu malu devojčicu, otelila jednu malu kravicu, otelila se. I ona kad je izdržala i preživjela na minus 30, ona će sad da... Junakinja. Junak. Jao, što je slatko ovo telence, znači da. Ima 2-3 dana, koliko da. Ima? Tri dana. Tri dana. U oči Svetog Save se otelila. Da. E, pa lepo. To je muško ili žensko? Kravica mala. Kravica. E, pa lepo, bit će onda tri. Da. Bit će pa onda idemo, više. Idemo da proširimo naše gazdinstvo. Jer ja kad sam počeo sa ovim restoranom da radim, imao sam 10 krava i to su bile dobre krave. Pa onda jednu po jednu smo tu ulagali i sad kad je to zaživelo, sad će ponovo da vratimo ovaj, naše gazdinstvo poljoprivredno. Hoćete da ih pustite malo na ispašu preko... Pa one letaju. Su leti na ispašu lete, sve, one, naravno, one ovde to. Pasu, one su tu sa gostima, slikavaju se malo.
Jedno šest generacija je na ovim temeljima. Ja sam tu živeo, tu smo odgajili decu, deca su otišla svojim tokom, odleteli sokolovi i sad ova kuća ovde dočekuje goste, turiste. Znači, ba, okrenuli ste se malo i seoskom turizmu, pa jesmo, a ne jesmo, samo seoski turizam, to je ugostiteljstvo. To je, tako, mi smo nekoliko delatnosti, pa kad koja delatnost daje rezultate, jer je ovo ipak mesto malo skrajnuto, nije... Ne može da se živi od jedne delatnosti. Nije na glavnom putu. Ne može od jedne delatnosti da se živi. Ovde, 43. godine, je u onom ratnom dejstvu spaljeno selo celo i moja baba je tu sagorela na ovo mesto, očeva majka. I onda, eto, pošto joj se ne zna pomena nigde, a ovde je nastradala, ja sam joj napravio jednu spomen česmu i sad služi tu jedna radionica pomoćna. Znači, ovde pripremamo. Ovde se rade grube stvari, ovde se priprema drvo, suši se i tako. Imamo nekoliko tih radionica, jer mi... jedan porodični biznis. Svi smo, kad smo na livadu, svi smo na livadu, kad smo u kafanu, svi smo u kafanu, kad smo na odmoru. Na odmoru, svi uživamo i tako. Kod nas seoski domaćin, pravi domaćin da bude, mora da ima jedno konja, mora da ima ženu, mora da ima dva vola i jednu kravu. I on je dobar domaćin. E, to je znači definicija. To je definicija našeg ovde srpskog domaćina. Znači, on mora da ima konja jer on mu je neophodan. Kako da dogna sad po ovim vremenima, on ima, stavi sedlo, samar i tako. Jel da, pa to mu je mehanizacija, to mu je bilo prevozno sredstvo. Pa to pričamo, taj nastav, šta je bio nekad konja, šta je sad. Onda je ostala ljubav prema konjima, a sad malo i država, da se pohvalimo, i ona daje malo neke subvencije za držanje ovih brdskih konja. Ovo su pravi naši brdski konji, uređuju nam ovaj prostor, jer oni, malo je ovo preobimno, oni to lepo urede, čiste, pasu i... Ovako, i gosti uživaju sa njima. Koliko hrane morate da obezbedite za njih?
Po jednom grlu konja ili krave treba negde oko 30 tovara sijena. Oni ne vole mnogo toplo, oni samo da ne pada na njih ovaj sneg. Re, stvarno idilično jedno. I uživaju ovde, mnogo su druželjubivi, oni vole društvo. Mi uzmem ja jabučila i odjašem tamo i on ide. Ali kad, da, ali kad ga pustim, on sa zadovoljstvom ovde odmah dolazi i tako. Žive u krdu, zna se ko je gazda. Jel ko je ovde glavni? Pa jabučilo. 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 A znate li ti je konj jabučilo? Ko je vojnika? Pa, ko je Vojvode? Vojvode tamo u Pirotu, Momčilo. Vojvode, Momčila u Pirlitoru, ne u Pirotu. E, dobro ste mi ispravili. Pirlitoru prema Durmitoru. Tu ćemo pesmu pevati. Pravog srpskog domaćina, kako malo čas reče, Vuk Pantović krasi jedan par volova, kako dalje? Jedan konj. Konj, dobra supruga. Dobra supruga i krava. E, tu nam znači, je Olgica. To je dobro, dobar domaćin koji ima dobru ženu, koji ima dva vola, koji ima konja, sedlenika i koji ima kravu da, da ima mleka. Olgice, ne može, kako rekao ste, jedno bez drugog. Ne može. Ne može, jedno bez drugo ne može. Nikako, ovde su tri stuba kuće, znamo na ženi i četiri stuba. Vi ovde koliko dugo u ovom restoranu pripremate ove vaše divne specijalitete kojima gostite goste? Duše ove zime ih i možda nema toliko, ali videli smo danas su i došli to, gosti eto, iz pazara. Slučajno, eto, danas malo je bilo gostiju, a inače kad su hladni dani nema ih. A kad dolaze, s prolećem? Pa letom, leti najviše radimo. Mogu i da se okupaju, mada nema skijaških staza, ali mogu da se i sankaju, odnosno skijaju. Vuče, recite mi gde mogu da se skijaju, rekao ste ima nekih... Pa ovde ima dosta terena. Za skijanje i za sankanje za decu, a inače Sjenica ima i jedan ski centar, to su Žari, nije daleko od nas ovde, znači sve je to u blizini. Recite mi, dugo ste u braku, to imate jednu ćerku i dva sina, troje dece, unučadi? Devetoro. Svaka čast. E, pa dobro, oni pomažu ili žive negde van? Pa, leti su tu i pomažu nam. Jel da? Inače, deca da mi nisu tu leti, teško bi bilo. Bez zdravice svaka slava bi bila kao jelo bez soli, kažu mnogi zdravičari. Kako se kaže, šta je za vas zdravica? Vi ste zdravičari, guslari, šta je za vas, nisam vas pitala to. Stvarno ste fantastičan guslar. Koliko vas one stvarno, one su za vas lek i terapija? Tako kaže jedna vaša pesma. I pesma i zdravica. I zdravica, da. Pa šta znam, ja sam taj zvuk gusala čuo u ranoj mladosti, još kad sam možda u Kolevci. Pevalo se uz gusle kod nas, pevao mi i deda, jedan i stric i tako. Izrađivali smo gusle, otac je izrađivao gusle, onda sam ja nastavio da radim to. A sad ovako ta umetnička radionica na čelu sa čerkom Sandrom, on je akademski slikar, sad radimo ovako malo neke unikatne gusle po narudžbini. Držite zdravice posvud po Srbiji, upoznali smo se u Ljubovi, videli smo se u Čačku na Bogojavljenju, na Svetom Savi, gde ste bili, u nekoj crkvi? Pa, gde god ima sabora, sabor je gde ima tri čoveka, mene pozovu da malo sedimo, da malo se družimo, da nazdravimo i da popijemo i da zapevamo uz gusle i tako damo u tom saboru malo ga obožimo, malo ga osvežimo i eto. Pravite i vaš sabor narodnog stvaralaštva na Preobraženje. Koji put će biti ove godine? Ja, Bože zdravlja. Da se nije ona rodila, ko zna šta bi bilo sa mnom, ja bi propao u životu. Ona se rodila 19. augusta i ja... Olgica! Da, i ja taj dan sam napravio, za njen rođendan napravio sam sabor ovde pre 5-6 godina i sad je tu tradicionalni sabor, znači 19. augusta ja pozivam evo tako, neka kulturnička društva, izvorne pevačke grupe, guslare, besednike, zdravičare i tako okupimo se i dođe narod tu malo to čuje i vidi
i eto mali restoran radi. Kako kaže ona vaša zdravica, stecište je ovo? Stecište je ovde mudrih velikana i Božija kuća molitve i bdenja, riznica kulture i duhovna hrana, nauka i škola novih pokolenja. Ako mi bilo sreće, da ostaneš i proljeće. Koliko proleća ste ostali? U 40. 40, svaka vam čast. Gledalci Agrotelevizije mogu da vas vide na Sveta tri jerarha 12. februara na Kolarcu. Februara na Kolarcu. Guslarsko veče. Guslarsko veče. Škola Gusala Sandića organizuje Guslarsko veče. E, dolazi. Hej, sunce jarko, gdje najljepše si ja? Gdje je polje ravno ko tepsija? Gdje livada u cvijetu medi? Gdje su mnoga krda od govedi?